Poštovani slušalci i gledalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 14.30 uz moje tonske snimateljke Aleksandru i Nikolinu, odnosno uz producenta Aleksandru, tonsku snimatelja Nikolinu. Moj važni gost, kao što možete vidite, Dragan Radović, ekonomista, umeđu vremenu postade i moj dobar prijatelj i baš smo sad ovako i privatno se družimo, a ono što radi Dragan Radović, način na koji on tretira ekonomiju je nešto vrlo posebno u našem medijskom prostoru. Imate mnogo ekonomista u Srbiji koji daju velike savete, teoretska rešenja, ovako ćemo drugovi, onako ćemo drugovi, a u stvari onu praktičnu stranu ekonomije, ono što je možda i najteže, a svakako najrazumnije, jedino ko obrađuje na ovaj način u Srbiji, da ja znam, možda postoji neko drugi, ali da ja znam, to je samo Dragan Radović. Dragane, dobro mi došao. Dobar dan, bolje da ste našao. Interesantna je to stvar. Stvari koje si pričao ranije, sad počinju se dešavaju. Ako postoji neki dokaz da je neko na pravom tragu, to je pogodak unapred. Da. Znači, to je dokaz da si razumeo stvari. Pusti me sa onim objašnjenja šta je bilo pre 10 godina. Da. Reci mi šta će biti sutra. Evo, da. Od jutros, vest, ti si inače epsti jedna od omiljenih tema. Da. Pa kod nas su svi analitičari, ali unazad. Svi tumače šta se to dešavalo, ali apsolutno niko ne da ne tumači šta će biti. Nažalost, moramo da se dohvatimo u startu profesora sa platnog spiska države, eksperta sa platnog. Svi eksperti sa platnog spiska države jednu istu priču pričaju. Neverovatno koliko je to pogrešna priča. Ne da nije utemeljena u teoriji. Oni pričaju o privatnom sektoru, a niko nije na tržištu. Znači, kako, otkud ti znaš šta je privatni sektor? Na bazi Marksa od pre 150 godina, je li tako? Izađi da. U privatni sektor, pokaži šta između ostalo, a što je najgore, uopšte ne uvažavaju primjedbe, da kažem, nas, ima nas opet, koji smo na tržištu, pa uopšte ne uvažavaju, niti žele da čuju. Čak i ako čuju, ne žele da diskutuju. Znači, to je vrlo zanimljivo. Kasnije ćemo da kažemo o tim nekim rešenjima. Ti si sam svoj plaćenik, u stvari. Da. Da. I sa mene niko ne može da optuži da sam nečiji ubačen element. Element, da. A ovo kad smo već pomenuli EPS, znači, danas imamo nekako puno aktualnih tema, u stvari u poslednjih 15 dana, 20 dana. Jutros, prva vest koja je bila, EPS od danas kreće po nekom novom sistemu organizovanja. Vidjet ćemo da li je to ta reorganizacija koja će doneti boljitak. I šta je jutros VD direktora Grčić? To je ono što ima izuzetno obrazovanje stečeno u 40. nekoj godini, brzinski na nekom fakultetu, tamo dao neki Brabus, Trabus, ne sjećam se kako se zove, on je izuzetno veliki ekspert postavljen na čelo EPS-a. I on već danas kaže, u prva tri meseca EPS je ostvario profit od 14 milijardi dinara. E sad, pa mi to govorimo par godina unazad, da EPS mora da prihoduje najmanje 500-600 miliona evra na godišnjem nivou, isključivo smanjenjem krađe struje. I ja sam uvek naglašao, ne upuštam se u možda čak trećinu viška radnika, ne upuštam se u pljačkaške tendere. Znači, uopšte. I to je sad potvrđeno. EPS je inače prošle godine bio nešto malo u plusu, pretprošlo u minusu, u stvari nema uopšte ustaljeno poslovanje. I šta je to u ovih prvih u prvom kvartalu, šta je to toliko dobro bilo? Znači, EPS uopšte nije smanjio broj radnika. Evo, sad pričaju veliki uspjeh će biti što će prodati 1000 automobila. I Grčić je danas na RTS-u sve ispričao, ali opet nijednog trenutka nije pričao o krađi struje. Znači, ako ne pričao o krađi struje, a ovaj profit što je ostvaren u prvom kvartalu puta 4, to je znači već profit od 455 miliona evra na godišnji nivou. Znači, još uvijek krađa struje uopšte nije dotaknuta. Možda su neki tender slučajno, kao što je on to pomenuo, možda su nešto smanjili skidanje broja zaposlenih uopšte. Znači, ispada da EPS mora milijardu, pa mi smo u suštini to i govorili od pre 3, 4, 5 godina. Znači, milijardu evra mora EPS da ovaj naš prihoduje. A naši eksperti, opet sa platnom spiska države, čak su prošle godine proneli vest neka nepoznata agencija koja se bavi nekom procenom, bilo bi dobro kad je EPS bio prodat za 3 do 4 milijarde evra. Čak i neki profesori sa fakulteta, da ih ne imenujem, su isto to... 3 do 4 godišnja profita. Da. Znači, prosto nevratno.
Ali, opet, a gde su tenderi? A gde je višak radnika? Pa ispada po ovim računicama ne milijardu najmanje godišnje. Znači, bukvalno da je to visoko profitabilna delatnost. I to što opet kažu sa onom cenom struje koja nije ekonomska i po ko zna koji put moramo da pomenemo, pa koja je cena ekonomska kad se krade petina struje? Dajte eksperti, dajte te matematike da vidimo na osnovu čega jedan mašinski doktor mašinstva kaže cena struje nije ekonomska. Ili profesor, bivši rektor univerziteta Branko Kovačić kaže cena struje nije ekonomska. Pa o ekonomskoj ceni treba ekonomisti da pričaju i da daju proračun, a ne sve druge tehničke struke, a ne daju rešenja za krađu struje, to ih ne dotiče. Kako je govorio Mika Ilić, sećaš se, kaže, to sve može da se meri, nema potrebe da se priča od prilike. Da, ali kod nas niko ne želi da meri, ili što bi rekli, niko ne želi da podvuče neku crtu i svi kažu, tu smo negdje, ima figurativ primjera kad kockar kaže u kladi se non stop, pa kaže tu sam negde, pa podvuci crtu pa vidit ćeš da si daleko ispod tu negde, da. E, ali kako je mogao ovaj genije Grčić, kako je mogao probaši, kaže 6,5 puta veći profit od projekta onog, pa kako možeš pogrešiti 6,5 puta? Njegove izjave ne treba da ozbiljno shvatam, jer kažem, on je visoko obrazovan čovjek koji je fakultet završio pre par godina, znači prestižni univerzitet, mislim da je to Zrenjaninski fakultet ili ne znam koji, tako da, i šta je zanimljivo kad smo pomenuli, inače da se ne upuštam u te političke priče, predsjednik vlade non stop govori o velikom radu, a na sva ključna radna mesta postavlja upravo oni koji ne da nisu bili u velikom radu, koji imaju neke sumnjive diplome, ko zna na kojim fakultetima. Pa ako propagirate rad, onda uzmite one koji su radili, koji su na jakim državnim fakultetima imali 9, nešto prosek, 10. Pa to je prava propaganda rada, a ne sve ove sumnje kao što je prethodni bio Obradović, za koga je diskutabilno, ko je onaj kurseve neke na onim prestižnim fakultetima završava, pa je silni neki. Ko je pečenjer održao njih? Ovo je drži, fantazija, pečenjer u Obrenovcu. Nije loša kvalifikacija za EPS, kad razmišljam kao bolje, ima neke veze. Tačno. E sad, pošto pričamo o EPS-u, odmah se nadovezujemo nastavak priča. Od pre 15-20 dana, odnosno, pardon, pre mesec dana, Fiskalni savjet je dao procjenu održivosti budžeta i rezultate i najveća kritika je bila da restrukturiranje javnih preduzeća, reorganizacija ne ide kako treba i kasni se sa povećanjem cene struje. Znači, prosto je neverovatno da Fiskalni savjet, tu su ipak, da kažemo, stručni, izuzetno obrazovani, da oni vrše pritisak da se poveća cena struje. Znači, opet, neverovatno, oni znaju za ove podatke da nestaje petina struje. Oni znaju za sve, ne samo o struji, jer poenta je da se poveća cena struje, da EPS prihoduje više, da taj deo prihoda bude uplaćen u budžet. Pa oni, iz mojih tekstova imaju saznanje, imao sam prepisku sa njima, imao sam i sa Vučkovićem prošle nedelje, gde sam odmah uputio kritiku, pa vi tražite cenu struje višu i ona će da uništi građane, standard će da sruši dodatno i ovako su primanja preniska. Zašto? Pa onda siva ekonomija, 4 milijarde tu, pa onda sve redom, akcizna roba, sve, zašto ne napadate, zašto država ne radi svoj posao? To je tako paušalno mi je Vučković odgovorio da sam ja možda, ne u pravu, ali da država dok ne naplati to bolje, pa tek onda treba, a kao tu nema uopšte ozbiljnih računica, kako nema ozbiljnih, pa moje računice niko do sad nije oborio, a vi niste ozbiljni, jer što se ne upustite, pa da vidite koliko su ozbiljni. I taj Fiskalni savjet, umjesto da štiti standard, znači, ne samo oni, apsolutno niko se ne bori u Srbiji da kaže stop, ma nije ovo siva ekonomija, to smo elaborirali ranije, ovo je visoko organizovani državni kriminal. Pa borite se protiv tog državnog kriminala u vašim redovima. Apsolutno. Ma zna se, znači znate, svi znate da postoji i svi, što je najgore, ne samo on. Ja sam u poslednjih par meseci sve nastupe na televiziji mnogih profesora gledao. Pa recimo, profesorka Danica Popović, koja je dosta oštra. Ona je još pre godinu dana kod Ćosića gostovala, pa kaže, mora
cena struje da se poveća, penzije i plate, malo je 10%, moralo je 30%, PDV mora za 4%, znači PDV da ode čak na čitavih 24%, pa to je katastrofalno, ne samo ona. I drugi, Vučković je gostovao i Danica Popović su gostovali kod Antonele Rihe, Šabačka televizija. Pa između ostalog, Vučković kaže, kako moguće ono uoči izbora? Ja kaže, ja molim, molim se da opozicija ne dođe na vlast, jer oni nešto neverovatno obećavaju da će biti povećanje plate i penzija, a ujedno smanjenje poreza. I on kaže, pa to je nemoguće, bolje da ne dođu, pa to je teoretski nemoguće. To je neverovatno, znači to je katastrofalno neznanje. Nisu to više priče. Misliš da to nema veze s ideologijom i... Ovo što su oni izjavili, ovo je katastrofalno neznanje. Što je najgore, ne žele uopšte saslušaju šta je možda rešenje. Dalje, profesorka Danica Popović, kad smo pomenuli, ona je za makroekonomiju. Nikad nije bilo u porezima, porezkom sistemu, pa nemojte da pričate o porezima. Treba da ste u porezima 20-25 godina. Pa jedna Milica Bisić koja se hvali sa tamo neki ekspert, kao i onaj Ivan Simić, pa ćemo Ivana Simića da pomenemo. Znači, to su eksperti koji su se toliko ispromašivali u poslednjih par godina. Da bi trebalo da ćute doživotno. Apsolutno. I oni se sad, čak i Milica Bisić, pre par meseci u Istinomeru daje izjave kako država previše guši sa nametima. Pa ona je autor tih povećanih nameta pre 4 godine, kad je nova vlast došla, pa su zvali jednog Dinkića koji je učestvovao sa Labusom u uništavanju banaka, pa Dinkić preporučuje Bisićku koja je neslavnu poresku politiku vodila u Republici Srpskoj i ona prve mere sve živo povećala, upravo profesor Danica Popović je podržala u svim predlozima povećanje poreza na dobit na 15%, povećanje stope PDV-a na dividendu, znači sve moguće, čak i onaj strani pljačkaški porez na imovinu, opet ta Milica Bisić je ona silna priča oko onih revizora, tih interesnih grupa i njih sve podržava USAID, NALED i ostali. Dobro, objasnim sve jednu stvar. Koliko škola treba da završiš ekonomski? Šta treba budeš, doktor, ne znam, predavač, da bi došao do zaključka da je sve u dizanju poreza? Jer ovi maštovito razmišljaju o ekonomiji, sad čuje Bože, kad nešto, samo digni porez. Kako je to rezon? To nema nikakvog rezona. Opet, prosto neverovatno. To je katastrofalno neznanje. Pa dokle dizati? Znači, smanjuj troškove non stop i diži poreska opterećenja non stop. Pa to vodi katastrofi. To nije politika ekonomska. Jer jednostavno, u državi gde su kontrole, katastrof, ne kontrole, znači taj državni birokratski kriminal, znači čim ti ne suzbijaš kriminal, povećaš stope, daješ vetar u leđe utajivačima. I tu su pogrešili Dinkić i Milica Bisić. Oni su sračunali da će veći budžetski prihodi biti za 500-600 miliona od tih mera. Obzirom da su povećali opterećenja, nije bilo kontrole, bilo je obrnuto i 6-7 meseci kasnije ja sam to predvidio i čak sam u prepisi sa Danicom Popović iznao to. I Dinkić je rekao, pa ko još to što obeća ispuni, a kaže, omašili smo za između 600 i 700 miliona evra i oni su i dalje ostali u vladi. Znači, to je katastrofa, ali me čudi Fiskalni savjet, tu je Alti Parmakov i Pavle Petrović, Vučković, ima tu još, šta je još vrlo zanimljivo, jaki ekonomski novinari. Znači, kod nas Ćuli Brk je i ja. On priča o tenderima, o onim privatizacijama, ali su uopšte ne upuštu u ovu materiju. On beže od ove materije. Sada Nova ekonomija, Biljana Stevanović, imaju serijal o sivoj ekonomiji. Kontaktirao sam ih, hoće da iskoriste, eto, imam ovaj deo, pošto jednom mesečno objavljaju tekst, sve sam im poslao, izbegli su, jer ja jedin dajem totalno suprotna. Tamo Krulj, veliki savjetnik koji u Briselu ima neko radno mesto, profesor ili šta, on kaže, ma ne, visoka poreska opterećenja uopšte nisu razlog da se beže u sivu ekonomiju. To je jedan od razloga. I nema potrebe spuštati poreska opterećenja. Globalno zagrevanje razloga. Jer ti dobro morate pitamo, ti stvarno misliš da ti ljudi toliko ne znaju? Ja ne verujem. Ja mislim da su samo plaćeni da peglaju. Mislim da ih ima. Ima koji su na zadatku. To su ovi... Ko je na zadatku? I to je jedan fenomen koji nas uništava. Znači, svi profesori sa platnog spiska države, svi su u nekim projektima. Sve te projekte finansiraju stranci. Znači, u svim ministarstvima pakao je, recimo, ministarstvo građevine, ministarstva, da ih ne pomenem pojedinačno, jer ako pomenem, otkriću
izvor ko mi daje. Znači, skoro je bio srušen, čini mi se, jedan tender u ministarstvu prosvete, je li tako? Da. Srušen je tender i tu se perfidna igra igra, jer tu su interesne grupe. Ko će da dobije, da li fakulteti, da li instituti, ko će moći da učestvuje na tim raznim projektima, jer profesori, osim redovne plate, svi su u silnim projektima, pa evo na ekonomskom fakultetu FREN, to je Milojko Arsić i njegova grupa, oni non stop njih finansiraju, čini se, GIZ, NALED, i oni tromesečno izdaju onu analizu stanja u privredi. I tu na projektima, to su, pa niko od njih nije ispod 5000 evra na mesečnom nivou. Plata plus rad na projektima, pa idu i do 10.000. Znači, tu je glavno na fakultetima ko će da preuzme projekte. Njih ne dotiče više nastava studentima. Kvalitet nastave. Šta to znači? To znači da za 5000 evra mesečno ne crkne narod i država, da ja imam 5000. Tačno. Ima ona stara izreka, ja na konju, oni dole, bog te, ali me vole. E, upravo, znači njih apsolutno ništa ne dotiče, jedino kao i ovu političko-birokratsku mafiju, samo da ovaj sistem potraje što duže. Jer kolač onaj od čuvenih 4 milijarde evra ute na godišnji nivou, niko ne želi da se... Da zagrebe uopšte, da pogleda u tom pravcu. Zato kažem, ja verujem da neki od njih možda ne znaju, ne znam koliko dobro, ali ne mogu da verujem da baš toliko ne znaju. Dakle, ja sam na političkim naukama učio ekonomiju, političku ekonomiju, što je daleko od nivoa onoga što se uči na ekonomskom fakultetu. To je jedan niže, ovako, tako reći, skraćeno izdanje. Pa ja znam da opterećenje porezima ubija ekonomiju, da je tera u sivu zonu, da izaziva otpuštanja. Pa kad ja to znam, a učio sam iz dve knjige, nemoguće da su oni izvršili ekonomski fakultet, a to ne znaju. Ali Mile, nisu imali gde da pročitaju. Pa to je predavao Labus nekad na... Jeste, ali oni nisu imali gde da pročitaju. Moji materijali ovih 5 godina su jedinstveni, ja moram da kažem, u teoriji ekonomije, jer ovo nikad nigde nije moglo da se pročita. Sve, znaš, moje zaključke. Što si više u sivoj zoni, pre ćeš propasti. Samo oni koji rade 100% legalno, oni opstaju. To nikad nigde u nijednoj teoriji. Onda ovo da su na pijacama, evo opet juče vidim tekst, na pijacama je najveća siva ekonomija, čak 70% robe na crno. Opet pijace. Znači, to je... Tu se ne obrane ni 5% od onoga da, što to smo rekli, da, to je školski. Ja sad malo pre, pošto sam pomenuo Milicu Bisić, moramo da pomenemo i velikog eksperta, stručnjaka Ivana Simića, jer on je tad bio produžena ruka Dinkić, Milica Bisić, Ivan Simić, i on je bio na čelu Poreske uprave i zna se za tih godinu dana da je unakazio i Poresku upravu. Najgore rezultate u prethodnih 10 godina tadašnjih, što se merili, imao je on, što nije smetalo NALED-u da mu dodeli titulu reformatora godine. E sad, taj Ivan Simić, lično sam, više puta smo pričali, i bio u okriminalu, onoj čuvenoj jednoj branši, sve smo dali na izvolite, izvršili obuku inspektora, i on je klasičnu sabotažu napravio, pa to je teško krivično delo, znači to ne po komandnoj odgovornosti neko drugi uradio, pa on, ne, on prvi čovjek nije sproveo uopšte kontrole, a morao je. I sada taj Ivan Simić je pre godinu dana sa grupom eksperata osnovao Udruženje poreskih savjetnika. Da. I sad su imali pre 15-20 dana prvu godišnicu Skupštine. I imali su uvažene goste, opet iz NALED-a, ovi koji ga podržavaju, i Ivan Simić je dao jedan neverovatan predlog, i ta komora. A predlog je da u Srbiji krivično delo, sada je svega 150.000 dinara i stvarno preniska granica, preniska prag, do 150.000 je kao prekršajna. Oni su dali fantastičan predlog da krivično delo za utaju poreza bude tek preko 5 miliona dinara. Što je koliko? 40 i par hiljada dolara. Obzirom da ih je NALED podržao, Jelena Bojović, on je u NALED-u od rukovodioca jačih, on je taj predlog podržao. To znači da NALED podržava ovo udruženje, a NALED opet USAID američki je osnovao. Znači, oni podržavaju ovaj predlog da u Srbiji preko 5 miliona bude krivično delo, do 5 prekršajna prijava. Znači, plati 100 dinara kazno godišnje. Do 5 miliona ukoraznog sterešenja. E sad, ja se pitam, pošto
američke te nevladine organizacije predlažu, pa da li je to u američkim propisima da ti imaš pravo da utajiš 2-3-4 hiljade dolara, pa ako te ne upate za godinu, dve, pa ti ćeš opet, pa opet, ili gde je ovaj ekspert Simić, ovi znaleta, gde su, u čim su to propisima, oni pronašli takav predlog, pa ovo je omalovažavanje države, društva, građana, svih, znači slobodno do 5 miliona, ajde sad mi imamo, ne znam, 100 hiljada aktivnih firmi ili što oni kažu 400 hiljada nekih obveznika poreskih, da bude po 50, znači to možemo da radimo utaje do 10 milijardi godišnje nesmetano. Pa to je katastrofalno. Mene čudi da ovakvi rovare po Srbiji, pa njega podhitno neko mora da mu krivičnu prijavu podnese za taj kriminal, što nije sprečio kriminal, a morao, on je bio prvi čovjek. To je kao kad je Veljović znao da pored njega prolazi kamion sa tonom droge i da ne želi da spreči i kaže ništa, nikoga i ne pita. Da, da, to je tako. Ali nije li ovo najveći dokaz upravo da se siva ekonomija ne krije na kartonu? Jer on ovom cifrom hoće da zaštiti velike igrače. Da, da. To je dokaz da se siva ekonomija nije na kartonu. Za karton je 150 hiljada završao posao. Znaš, nego ovde se radi o tome, tačno ovo potvrđuje potpuno tvoju tezu da se siva ekonomija nalazi veoma visoko. Znači, toliko je, bar da ovi predlagači ili ovi koji štite te kriminalce, utajivače, da oni bar imaju neke umerene predloge, pa ajde, ajde da kaže, stvarno je 150 hiljada nisko, ali da kažemo, granica je 500 hiljada dinara, možemo da kažemo, jer može neko da napravi slučaj u neku omašku, ali ovo, to je katastrofa. Pa mali prodavac ne može napraviti toliku omašku, samo veliki može napraviti toliku omašku. Tačno. Tebi ne može se desiti da previdiš 500 hiljada, može ti se da previdiš dva soma, znaš. A drugo, evo koga ovo, recimo, abolira. Ja sam u mom materijalu utaje po branša rekao, kiosci brze hrane, pekare i ostane, znači nevjerovatno da čak od 50, 100 do 200, 300 evra mogu dnevno, i to su one na jačim ćoškovima, dnevno utaja poreza. Znači oni na godišnjem tačno mogu da stignu do 30, 35, 40 hiljada evra utaje, ne plati ništa. A ne možeš, opet je teško reći baš toliko si, ne plati ništa, plati tamo. Znači ovo je za korupciju da procveta još više. Znači sada ja tvrdim da je 50% prihoda u sivoj kriminalnoj zoni, ovim zakonom će biti 60%. I bit će sigurno, jer čim se ne sprečava kriminal, čim se ne suzbija, on mora da raste, kao što bio je 30% u jednom trenutku pre 5-6 godina, ali sad raste iz godinu u godinu, kao što ona krađa struje, ona je bila 3 milijarde kilovat sati pre 3 godine, ova narodna vlast od kad je stigla, reformatorska, krađa se duplirala na 6, apsolutno niko ne spreče, e tako i ovo, ovo ide katastrofa. Da, možemo se utešiti, preko 100% ne može. Pomenuo smo sivu ekonomiju, da pomenemo ovaj tekst koji sam... To ti je odlično, ako ti nije teško, to baš po ovoj prokomentarišeš. Ovo, ne samo da ponim, znači ovo je srž, ja ne mogu baš da kažem, od 90. sam krenuo i non stop i kao knjigovođa po cijeloj Srbiji sam radio, ništa nisam gledao prosto knjigovodstveno knjiženje, nego sam uvek razmišljao i... Zašto sam počeo da istražujem sivu ekonomiju? Jer sam shvatio, država je non-stop nezadovoljna. Privrednici su non-stop nezadovoljni. Visoke stope, država malo naplati. Građani ili su nezadovoljni, ili tako, primaju neke plate. Radnici nezadovoljni, neprijavljeni ili prijavljeni na minimum. Onda, prosveta normalno nezadovoljno, niske plate, zdravstvo katastrofalno. Znači, svi su nezadovoljni. I, pošto sam nekako bio između svih, došao sam do nekog zaključka u svojoj glavi kako bi, odnosno do rešenja, šta bi trebalo uraditi da se iščupamo iz svega toga i tako sam počeo da pratim sivu ekonomiju i da istražujem branše. I moj nedvosmisleni zaključak, ovo sam sad napisao prvi put, mada sam u principu sve izgovarao, znači posle 25 godina, nedvosmisleni zaključci su sledeći. Najbogatiji se bave sivom ekonomijom u Srbiji, a i svuda. Zatim, najbogatiji su pronađeni u panamskim papirima. Svi znaju šta su panamski papiri. Pranje para... Nema nijednog ovo sa kartona, nijednog sa buljaka nema u panamskim papirima. Pa za sad nema, baš nas čudi. Zatim, najbogatiji su u kriminalnim privatizacijama, 24 ukupno velikim, ali imamo još par stotina malih. Zatim, najbogatiji su najveći poreski dužnici. Baš stvarno čudno. Zatim, najbogatiji učestvuju 4 milijardi šverca robe preko granice koja prođe
bez plaćenih 600 miliona evra PDV-a. Zatim, najbogatiji, vrlo zanimljivo, najviše duguju poslovnim bankama i radnicima neisplaćene zarade. I tačka 7, najbogatije sve ove pobrojene kriminalce u prethodnih 6 tačaka najviše štiti država. Znači, stvarno su ovo čudna dešavanja. Dalje, sledeći zaključci. Siva ekonomija, sa ovom rečenicom sam pre 5 godina krenuo u dokazivanje da je siva ekonomija najveći resurs Srbije za izlazak iz teške ekonomske krize. Ministarstvo finansije i poreska uprava su najveći krivci za to katastrofalno stanje, jer se oni uopšte ne trude da suzbiju. Što se više radi u sivoj zoni, pre će stići bankrot svakog građana, privrednika. Samo oni koji rade legalno opstaju i šire posao, vrlo logično, to sam mnogo puta obrazložio, i na visinu poreza uvek najviše, da kažem, kukaju oni koji najmanje plaćaju porez. Uvek je tako bilo. Ovaj psiholik srpskog utajivača, da ne objašnjam, to sam mnogo puta obrazložio, BMW X5 ili Mercedes, da. ML, GL, mora da bude parkiran ispred kuće, putovanja na najskuplja svetska letovališta, na zimovanje isto. Ne mora statusne simbole da pokaže. Apsolutno, apsolutno. Trošenje, bahaćenje svuda i na svakom mestu, što je najgore kad stane posao, nema novca, ali mora, jer jedan dan ako ne potroši, nije velik u očima komšije i oni uzimaju kredite, nažalost daju hipoteke, sve, jer sve misle bit će bolje, opet ću sutra se vratim, i zato se i bankrotira. Dalje, poslednje analize govore da su 4 milijarde evra, to se već zna, 1,5 milijardi PDV, 1,5 milijardi doprinosi za radnike, 400 milijuna akcizna roba, 400 porez na dobit. Zatim, banki iznose profit, iznele su 28 milijardi od demokratskih, odnosno od kad su krenule. To je bio 1. januar 2002. godine, čini mi se, Dinkić i Labuska su uništili naše banke. Zatim, iznošenje novca od strane građana je milijarda samo na turizam. Dalje, pranje para 55 milijardi, pa spoljno-trgovinski deficit čak 77 milijardi od demokratskih promjena. Da. Pa onda na akciznoj robi one čuvene količine što se po podrumima drže ili ko zna odakle, odnosno zna se iz legalnih državnih rafinerija koje stranci drže kod nas, 183 miliona goriva, 300 miliona evra akcizne robe cigareta, pa onda pivo trećina proizvodnje, vino polovina proizvodnje, kafe 8 miliona kilograma, brašno 23.000 šlepera šparta Srbijom godišnje na crno i niko ne primeti. Apsolutno, preko 500.000, onda preko 500.000 tona brašna Srbijom na crno, to niko ne vidi. Znači, nepostojeći vozači, nepostojeći šleperi, nepostojeće pekare, kupci, građani ne jedu hleba, ništa. E, branše, ja sam samo par ovde izdvojio onih zanimljivih, estrada u taj 90 miliona evra, a prosveti su uštede zbog smanjenih plata 60 miliona evra, pa se ja pitam, da li smo za estradne zvezde sa često skromnim ili poluskromnim obrazovanjem, da ne kažem polupismenim, ili smo za prosvetu, prosvetne radnike koji imaju jedva 40.000, zatim komunalna, odnosno grobarska siva ekonomija od kojoj smo ja i ti pričali, 100.000 umrlih godišnje, to je najmanje 100 miliona promet, gde sve ide na crno, parastosi, izrada spomenika, čujeno ono već iz Šapca, jedan isporučuje 2-3 dnevno po Beogradu, zatim kremiranje, o tome smo pričali, ono u maratoncima je šala za ovo šta se dešava, gde se sve živo naplaćuje, zatim velike restorani i za sale, svadbe, mature, tu je 36.000 samo brakova, od toga 80% je restoranska proslava, pa onda tu su catering usluge, fotografske usluge, sve na crno, 1.000 do 4.000 evra po jednoj svadbi ili veselju, maltene je utaja poreza, turizam, ugostiteljstvo 300, kladionica, advokati i tako dalje. I dokaz da država podržava ovaj kriminal je ovaj Naledov program koji se svi trude da proguraju kao nacionalni program za suzbijanje sive ekonomije, gde svega 4% od njihovih zvaničnih 30, ja kažem da je 50%, i oni svega 4%, ono svake godine po 100 miliona, ako je bolja naplata, i za 4 godine kad je program završen, naplata će biti 400 miliona evra, a utajivačima, ovim zaštićenim, ovim najbogatijim, ostaće svega jadnim 3,6 milijardi evra na godišnji nivou utaja. I oni smatraju...
ovo što ti pričaš, ja sam sad sabirao u glavi, dok si ti pominjao, ne mogu sve cifre saberem. Ali od 5. oktobra do danas, ako sam dobro sabirao u glavi, to je negde oko 200 milijardi dolara sve zajedno. Dakle, trgovinski deficit je pola od toga, to je 77 milijardi, je li tako? Trgovinski deficit. Bank je 28. Znači, tu je 150. 150. A dobro, ali ima... 153. Ove tri stavke su 153. 153. I onda gomila ove, nazovi sviće. Znači, tu 200, ovako. Tu 300. Ajde da kažemo ovaj spoljno-trgovinski deficit, ne možda kažemo da je to neka baš krađa, jer mi trošimo. Ne, to nije krađa, ali jeste deficit, jeste gubitak. Ali pranje para 55 milijardi izneto. Znači, kad bi mi ovo sve stavili na papir, pa ne treba nam 3 godine da otplatimo kompletan dug Srbije. Evo. A da živimo. Znači, to je vrh matematike koju do sad nisam imao potrebe da izgovaram. Znači, samo nam treba 3 meseca prvi ciklus i prva godina još, znači za 15 meseci priprema i naredne 2, znači za 3 godine i 3 meseca. Znači, mi možemo da otplatimo kompletan dug Srbija i da budemo ne bukvalno rang Švajcarske, ali značajno da se približimo. E, neka se sad pojave eksperti, ekonomisti, da sedemo i da računamo mi sve ovo. Dragane, jednu stvar hoću da te pitam, odavno i evo sad mi ponovo prođe kroz glavu. Ja poznam u Srbiji 2 vrste nekih, možemo kažemo privatnika ili preduzetnika, kako god hoćeš. I sad već poznajući ih na desetine, došao sam sledeće zaključka. A ti mi reci, pošto imaš i klijentelu i sve to. Imam utisak da su uspeli najviše uspeli, u pravom smislu reći uspeli, znači uspeli su najviše muljaši, to je normalno, to tako je postavljen sistem da muljašima odgovara, ali sam primetio da ti muljaši po pravilu su ljudi bez radnog iskustva pre toga, ali da su uspešni u osnovnom poslu oni koji su nekada radili u velikim društvenim firmama, koji su shvatili sklop stvari, dakle oni koji rade na belo, dakle ne rade na crno, oni koji poštuju neke stara pravila i stare uzuse, da oni najbolje znaju posao, a muljaši znaju kako se obezbeđuje posao preko vlasti. Oni drugačije, oni drugim putem idu, oni ne idu ovim normalnim putem. Tačno je to, ali svi ti muljaši neslavno završavaju. Znači, mnogo ih znam. Kažem, radio sam po celoj Srbiji. I svim tim muljašima na kraju, svi su propali zbog države, država ih je uništila, posao, znači, niko od njih nema šanse da prizna da je propao jer nije znao. Pa evo, i ove privatizacije, sve ove firme, neko će reći oni fiktivno duguju, izneli su novac. Tačno, mnogi su izneli. Međutim, verujem da su mnogi i vratili, jer slatko je da vratiš ovde novac pa da ga obraniš, da zaradiš opet puta 3. Znači, znaju, ako uvezeš 3 puta više, porez će ti biti 3 puta veći. Međutim, bahaćenje je stravično i to je ono što kažemo, niko ne podlači crtu. A kad podvuče to što su svi tu ne, znači mnogo je mali broj onih pravih, uspešnih, a to su ipak ovi koji rade legalno. Ja sam to 100 puta video, ove firme koje znam da su radile legalno, pa kažem, 90. su krenule. 93. inflacije su već imali 5-6 radnika. Posle bombardovanja su već imali 15, sad imaju 50, 100, 150. Znači, dokazano, što više plaćaš radnika, što redovnije plaćaš državi, to si uspešniji, veći ti je i metak. I čak i mnoge firme uopšte nemaju kredite prema državi, pardon, prema bankama, nemaju, rade s sopstvenim sredstvima domaćinski. Oni moraju da razmišljaju non stop i čim prestaneš da plaćaš poresku obavezu, gotovo, već krećeš, znači već si napravio omašku. Primer neregistrovanih ovih, ko radi na crno celog života. Zašto je retko ko ove neke delatnosti vodovođe, recimo, radi celog života na crno, nikad ništa nije uspeo, vrlo jednostavno. Milane, kad nemaš obavezu svakog 15. mesecu za prethodni da platiš poresku obavezu, koja je, recimo, 100, 150, 200 evra. Znači, danas se neko pozove, ima utakmica, ne mogu da gledam. Boli me glava, neću da radim, sutra je kiša, prekustro ovo, i tako odbiješ jednog komitenta, neko bi rekao mušteriju, pa drugog, a onako kad ti moraš, ne odbijaš apsolutno nikog, negde gde odeš pa ti neko ne plati, ti ćeš kad izađeš da opsuješ sve, ali taj će da kaže, vidi ga ovo što dobro jeftina, pa će da te preporuči malo zbog griže savesti, jedna preporuka, druga, treća, peta, znači plaćanje obaveza te tera da moraš da radiš i razlika izuzetno uspešnog i jednog mnogo manje uspešnog, da ne kažem nekog koje
promašio posao i sve, je toliko mala. Znači, znam i koji su moji godina, muče se celog života, nikad dinar platili poreza nisu, bez dana staža. Eto, baš zbog toga što, pa gde ćeš ti sad da ideš, zašto sad, sedi bre, odmori, gledaj utakmicu, ma nema utakmice, kad te komitent pozove, ne postoji ništa, ustaješ, sedaš, pališ kola, odlaziš, završavaš posao, ćutiš, malo kukaš, nema veze, zaboraviš sledeće, e, znači, to je osnov svega. Znači, firme koje imaju 50 radnika, sve plaćaju, full, opstaju, a one koji ne plaća ništa, krivam u državu, što je propao previsoke poreske stope. Ovo je hollywoodska priča, znaš, ti sad pričaš, on je 90 imao 5 radnika, pa 99 imao 15 radnika, pa sad ima 50 i tako dalje, a onaj muljaš kupio fabriku iz udarca, ima 2000 radnika, znaš, ima sve ih otpusti, ali... Šta sam teo kažem, znaš šta je rekao Gering u svom opuštenom pismu prego što je popio otrov? Kaže, baš me briga, imao sam dobrih 12 godina. E, tako i ovi, znaš, 12 godina će mulja, švalerke, brodovi, ovo, pa posle šta bude, znaš, nisu si... oni ljudi daleke, daleko pomera. Pomenuo švalerke, brodove, kolumbijska mafija je shvatila, evo, sad im non stop otimaju pošiljke 3 tone, 5, onom jednom su u Meksikancu našli 22 milijarde dolara u magazinu keša. Shvatili su, pa što više sa drogom da rade, preći će u sivu ekonomiju, doći će u jugoistočnu Evropu, jer evo, par milijardi je na izvolite, niko te ne dira. Znači, Srbija, Bugarska, Bosna, Mađarska, već Mađarska malo manje, Orban je mnogo to sredio, znači, što bi rizikovali, dođu ovde i glatko milijardu, dve, tri, oni dolaze sa kapitalom, može privreda da živne, pa to će biti ekspanzija ovog Balkana, ako se to ostvari, još to, ili tako, što da, bi radili sa drogom, apsolutno. A i doći će strani kapital u Srbiju. Ne, ovih dana čitam, Dragane, vrlo optimistične izjave i premijera i doglavnika i svih ovih oko njega, kao privreda konačno stala na noge, velika dobit. Tačno. I to je ono što si isto proročanski pričao. Tačno. Šta će se dešavati, kako jedne godine knjiže ovako, druge godine knjiže onako, i samo je muljanje jedno stalno. Evo, to smo baš u tvojoj emisiji prošlog leta, kad su objavljeni podaci, evo donosam taj tekst koji sam objavio, znači pre skoro godinu dana, objavljeni su podaci bili za 2014. godinu, da je privreda bila u gubitku 131 milijardu dinara ili 1,1 milijardu evra. I ja sam to pokazao primjerom, ko je to sve bio u gubitku, pa recimo šta je, karakteristično, firme koje se bave, imaju pumpe, znači prometom naftnih derivata, sve su u minusu, evo ga, OMV pumpa, Eko pumpa, MOL, oni su imali po 500-600 miliona minusa. I normalno da sam shvatio, ako ste non stop u minusu, pa zašto non stop širite posao? Znači, i tu je izvlačenje novca, pa recimo, najbolji primjer je Deleze, kad je došao ono u prvoj godini, napravio minus 13 milijardi, i ja i ti smo u tvojoj emisiji pričali, da će on naravno 4, 5, 6 godina biti u plusu, jer dok ne nadoknadi taj minus od 13 milijardi, on nema šanse da plati bilo kakav porez na dobit. I sada je stigao rezultat, pre desetak dana objavljen, za prethodnu godinu, gde kaže da je privreda, znači ne da je bila u minusu kao pretprošle 131 milijardu, sad je u plusu 143 milijarde dinara, odnosno 1,2 milijarde evra. I sada kad se sabere onaj gubitak i ovaj plus, ispada da je ove godine za 2,3-4 milijarde evra 2015. privreda bolje poslovala. Znači, da se neko pohvali sa ovim, pa to je takva katastrofa. Prvo što sam odmah napisao, obrazložio tekst. I izvučeni su podaci, odnosno politika objavila te podatke. Za 7 godina naša privreda 2009. godine je minus 1 milijarda, 2010. je minus 900 i nešto miliona. Kad se sve sabiralo i 7 godina, 5 su bile sa minusom 4 nešto milijarde evra, a samo su 2 u plusu. Što znači da sve firme koje su sad prikazale plus, dok ne pokriju gubitak iz prethodne godine, teoretski nema varijante da plate jedan jedini dinar poreza Srbiji. A kad dođu na nulu, onda će kad opet prikazati minus. Kad dođu blizu nule, apsolutno. Znači, pričali smo to u tvojoj emisiji, čak izuzetno profesor Komazec, sa njim sam pričao i on kaže, kad je video ovo, isto je i on shvatio kakve su to prevare, recimo. Ali, ovi eksperti sa platnog spiska države, njih ovo ne dotiče. Dalje, recimo, ministar Sertić se pohvalio, ovo su nebeski rezultati. A opet, sumnja,
u ove podatke, ako su toliko veći rezultati, ajde da kažemo, znači 2, nešto milijarde, to znači, ako je promet bio veći, bar 20% PDV-a, bar 400 miliona evra je moralo prošle godine biti u budžetu više PDV-a naplaćeno, pa da je to bilo, pa predsjednik vlade bi opravdano imao razloga da priča o nebeskim rezultatima. Ništa se od toga nije desilo. Pa kako je moguće da bude ovoliki plus? Moguće da recimo, pošto je bila hajka pranje para, pa da su ovi prestali, što čisto sumnjam, jer onaj ko je naučio, znači, vrlo je diskutabilno, nego čisto štimovanje, jer to je kategorija koju nikad niko nije kontrolisao iz poreske uprave, retko gde, i to se štimuje po želji. Jer ti kad prikažeš dobit, automatski služba analiza rizika, nema razloga kad te kontroliš, vidi ga ovaj prijavio veliki plus, šta da ga kontrolišemo. Znači, ovo će, sad pošto je velika dobit, ima još lufta u ovim rezultatima, još jedno 2 milijarde, znači još jedno godinu, dve će možda bude dobit privrede, a onda opet ona sledeća će biti opet neki katastrofan minus od minus milijarda, dve, tri, znači ono što smo pričali, to se... I to i... tako može peglati 20 godina, ta priča. Uvek će to biti dok se ovo što mi nosto pričamo u tvojim emisijama, što ja iznosim, dok se ne spreči, jer ovo pokriva birokratija. Znači, taj Ivan Simić kad je bio i njegovi naslednici, nije, ne mogu da kažem, Marko Marinković, on je pokušao posle 6 meseci smenjen, sadašnja direktorka, ne zavisi samo od nje, uopšte poreska uprava je katastrofalna, nemamo sad vremena da pričamo o svežim primjerima kako dave preduzetnike, privrednike, da je neko zbog 1200 dinara izbacio iz reprograma, a istovremeno je taj obveznik 150.000 u plusu, ali na tom jednom je minus, umjesto da upare, pa kaže ti si u plusu, oni ga izbacuju i onda sve uplate za 2,5 godine unazad, kažu ne, ne, to ti je kamata i čovjek će jedno 500-600.000 dinara bespotrebno platiti zato što su referenti kriminalni. Njima to niko ne kaže iz direkcije Poreske uprave Srbije, oni čak to i ne znaju. Znači, Aleksandar Vučić nema pojma kakav zulum sad rade i to, Milene, pošteni poreski radnici. Znači, oni nisu nepošteni da rade to zbog neke korupcije. Ne, znači, oni su toliko sad, mogu slobodno da kažem, oboleli u svojim glavama, da su neka vlast, znači, prosto su srećni da ti napraviš štetu, da oni ne shvati da uništavaju jednog privrednika, njegovu porodicu uništavaju, znači, ja imam lično na sebi, sa njima imam borbu i najzad dokazujem da sam u pravu, ali ne vjerujem, oni će samo reći izvini, ja mogu da podnesem to, ali one koje unište, ne može. Znači, tu ne da treba seča, ne u porez, u svim državnim tim birokratskim... Ozbiljno prepakivanje stvari. Evo, moram primer da ispričam. Moj komitent je dobio opomenu da nije platio porez, znači opomena pred blokadu. Napišem, vidim da je greška, piše 25.000 duga, a on je 100.000 u pretplati. Napišem i posle 20 dana stiže rešenje za blokadu. Odem da pitam šta je bilo, pa kaže niste se žali. Kako se nisam žalio, dostavio sam na vreme, evo ga sve, pa kaže to do mene nije stiglo. Znači od pisarnice do referenta nije stiglo. Odem na pisarnicu, kaže referent na pisarnici, ne, ne, to ove dve službe, dva puta mi vraćaju, neće niko da primi. Knjigovodstvo neće da primi, referent neće da primi. Poreska uprava Čukarica. Znači, tu je katastrofalno stanje, tu je... Ako direkt... može ne primi sa pisarnice? Pisarnica primi, ali kad prosleđuje, kad vrate dva puta, primi. Vrate dva puta. Mora da primi, ne, mora postupiti. Znači, to je prosto neverovatno. I to su, recimo, referenti koji mene poznaju od pre 20 godina, vrlo korektni su bili. Dalje, znači, u jednoj kancelariji je rešenje, u drugoj, prepucavaju se, ne, ne, šta me briga. Znači, to je takav javašu, ali to nije samo Čukarica. Ovo je jedan mali primjer. Znači, oni su, ovi malo prethodni, za 1200 dinara jednog izbacili iz red programa, a kažem, bio je 100.000 u pretplati i ovu štetu što će imati, to isto na Čukarici. Znači, nisu ni ove sve druge bolje. Katastrofa je u poreskoj upravi i to uništava sve male privrednike. Ovo što sad kažu, u ovoj 2015. će biti godina preduzetnika i privrednika. Dodela kredita. Pa to će tek biti pljačka. Jer prvo se smisli sistem kako da se opljačkaju pare, pa se onda dodeljuju. Pa tu će biti, da ne ulazimo sad u detalje, imam još par tema. I još nešto mnogo bitno. Šta je Vulin objavio pre par dana? Posle ovih fantastičnih rezultata. Znači, ovo je prosto nevjerojatno da kaže u aprilu je novo zaposlenih 26.000, 565 osoba, nacionalna služba za zapošljavanje, izjavio je ministar za rad. Znači, ako je u aprilu 26.000, na godišnju nivou će biti 300.000 novo zaposlenih u Srbiji. To nije pa padno, nego poslije. To u svetu nezabeležen rezultat. To bi za englesku bio, recimo, strašno. Ovo je mnogo sad važno da obrazložim. Stalno se
u novina informacije da u Srbiji ima 27.000 i nešto firmi koje nemaju ni jednog zaposlenog. To je poznat podatak. I stalno se piše, to su sve peračke firme. Ja sam imao jedan tekst gde sam napisao da u stvari 25-26.000 firmi, to su neki koji su osnovali pre 10 godina, pa nisu stigli da ugase, sad je procedura u APR-u skupa, ne mogu da ugase cijele neke potvrde. Im trebaju i sad meni, ja imam jedno 15-20 takvih druga koji dođe jednom godišnjem, besplatno im uradim završni, predam, nemaju trošak nikakav, međutim, neko se dosetio, opet ta birokratija u PIO fondu koja ne želi da otkrije 150.000 penzionera koji učestvuju u kriminalu u prodaji staža, setili su se kako da povećaju i sve te nezaposlene koji nemaju novca, nemaju 3.000 dinara da ugase firmu, oni su ih ubacili kao vlasnike da su radnici i počeli su da ih optereti ih na mesečnom nivou. I to je tih 20. E, i to je tih 20. Da ne kažem da sam sreo. Radio sam nekad u Železniku u Loli u Livnici. Tu je bilo Livnice, najteži uslovi rada su u Livnici. Ima prosta fizička radna snaga gde su mahom bili Romi i bilo jedno 300 radnika. Sreo sam skoro jednog koji je baš uletao u ovu grupu i on je sad socijalni slučaj. Slučajno otvorio firmu pre 10 godina i mislio da će na kilo gvožđe preko firme nešto da naplaćuje, da prodaje, nije mogao da ugasi i on kao socijalni slučaj sad po kontejnerima traži hranu za sebe i sad od tog traženja hrane on mora da zaradi, da proda, da bi sebi plaćao jer je samo zaposlen po ušao u ovu grupu od 26.000. Nema pojma da ga Bog ne zaposlio. Saznao je. I on sad mora kao socijalni slučaj, on mora da juri da po kontejnerima nalazi hranu, sve da prodaje nekom drugom, ako je pre od nekog drugog stigao do kontejnera, da bi mogao da plati 8-9 hiljada dinara mesečno državi i to je ovo što je jedan prokomentarisa na Facebooku, samozapošljavanje o sopstvenom trošku. Znači, evo čime se ova vlast hvali, ovo je katastrofa, znači tih 25-6 hiljada, znači do sad nisu imali novca za goli život, znači ko zna koji pomaže i sad još moraš da platiš i vodiš se kao zaposlen. I šta je najgore, ako odeš sad da ugasiš, ne može, moraš da doneseš potvrdu iz Poreske uprave Srbije da si izmirio sve doprinose. Kako nemaš novca da izmiriš, protekne jedan mesec, 15. u mesecu te duže za novi, za novi, nikad za novi. Nikad ne možeš izađeš iz i što je najgore, stići će do 65 godina kad očekuješ penziju. Imao si 15 godina staža negde, ali kad imaš dug, onda će da te sačekaju. Faktički ima da ti anuliraju skoro sve to što si uplaćivo i dobijaće penziju opet neko od 5, 6, 7 hiljadina. Znači ovo je katastrofa birokratije koja uništava sve. Znači ovo ubija, ne znam, zdrav razum, uništava sve. Svaka zemlja ovde u okruženju ima zadatak od naših gospodara da priča kako je lokomotiva razvoja Balkana, kako svi treba se ugledaju na nju, eto nama baš dobro ide, priča Grujevski, priča o Hrvatskoj, priča u BiH, svi istu priču pričaju, mi smo lokomotiva razvoja Balkana, jo, i sad nama hronično ide dobro, to smo već primetili, sve raste, sve je dobro, ali ovde imaš jednu tabelu koja kaže koliko su rasle plate i penzije u regionu. I neverovatno da mi sa ovakvom političkom elitom koja je uradila više nego Broz i svi posle Broza imamo najmanji rast plata i penzija. Tačno. Ovo je tabela od 2006. do 2016. Znači, za poslednjih 10 godina zemlje bivše Jugoslavije, tako Srbija, Crna Gora, Makedonija, Slovenija, Hrvatska, BiH. Plate su porasle najviše u Crnoj Gori 70%, Srbija je sa 39% po povećanju plata na četvrtom mestu. Ajde da kažemo četvrtom, tu smo negde. Penzije, Crna Gora je duplirala, Makedonija 70% povećala, Srbija svega 7,8%, znači tu smo ubedljivo dno, čak prva sledeća Slovenija je čak 3 puta više povećalo od nas, ali mora kažemo da su u Sloveniji i penzije 3 puta veće nego kod nas. Jel' tako? Bruto društveni proizvod, gde je najviše, pa opet, Crna Gora skoro dupliran, Makedonija 50%, mi smo i tu. Ne beže nam Hrvati mnogo, ali
Hrvati opet imaju veći standard. Pa je teško sad duplirati tač, na veliku tač, cifru, tač. Pa hvala Bogu. Ovo, znači, svi pokazatelji, četiri parametra, kad postavimo tri parametra, otprilike da smo u proseku predzadnji u regionu. Odnosno, poslednji smo ipak. Sve kad se to ubaci, jer penzije samo 7,8%, a kažem, Makedonija 70%, neko će reći, pa da, naše penzije su bile previsoke, pa to je ova sadašnja vlast govorila da su 2008. godine penzije nerealno zbog kupovine glasova od strane, odnosno da bi za demokratsku stranku svi glasali, bile dva puta nerealno povećane, pa su bile previsoke, sad smo pali da smo poslednji u regionu sa 22-3 hiljade, što je najgore, evo, brzo stižu predlozi, opet od svih ovih eksperata, malo pre sam pomenuo Danicu Popović, da se još malo koja je ona još prošle godine rekla, šta, samo 15, moralo je 30 PDV, a evo, predsjednik vlade pre par dana rekao, neće biti povećanja PDV, u ostalom, kaže, naš PDV je mali, zna se, u Hrvatskoj 25, u Mađarskoj 27. Ja sam siguran da će za godinu, dve, naš PDV ići, da ne bi bili gori od Hrvata, ali baš da ne budemo najbolji u regionu, ići ćemo na 26%, da budemo između Hrvatske i Mađarske, što će dodatno dokusuriti standard stanovništva. Penzije, to se već zna, scenario je klasičan, grčki, tu ne da ne odstupamo, nego u svakom segmentu je ovo fiskalni savjet što traži, ovo je fiskalni savjet psihološko, jer kad neko non stop traži povećanje, onda i ako se poveća, pa to je normalno, pa to smo očekivali, jer kad se pet puta ponovi povećanje, mi smo već uračunali, pa povećanje cene, tačno. Da, narod da. Čuti, tako je, sad će početi intenzivno smanjenje penzija i to će se i desiti, pa ovo opet PDV, znači sve ide u krug. Sve ide u krug, meni je to fantastično i stalno slušamo kako smo lideri, kako nam ovo dobro ide. Pa kad je rekao Vučić, kažu, radili smo više nego Broz i svi posle Broza, znači on je zahvatio jedan period od 70 godina, i oni su radili za 4 godine više nego svi zajedno. U uništenju može da se kaže. Možda šta je on mislio, možda on da bio, znaš kako prste iza leđa ovako, ne znam ja šta on radi. Milene, još jedan dokaz da ćemo ići u sunovrat je dolazak Labusa, vest od pre vidio sam da se vraća opet meseca, u igru. Labus dolazi, jer neko kaže Labus je igrač tamo nekih svetskih moćnika banke, Vujović isto to. Očigledno je Vujović slabiji igrač, pa nas ne uništava dovoljno koliko je možda neko predvidio. Obzirom da je Labus izuzetno sposoban, pokazuje to zatvaranjem banaka preko noći, on i njegov kadar Dinkić, i poslova već smo rekli Milica Bisić. I sada, otprilike da Svetska banka šalje Labus, jer on ipak zna proceduru uništenja. I on dolazi sad dubinski da proveri gde to nisu dovoljno uništili Srbiju, i on dolazi da to proveri i da predloge, to su normalno u odnosu na nas. I što nego recimo, evo, Milan Kovačević kaže da je to dobro što će Labus doći. I bilo bi dobro, pošto kaže, zato što su naše financije u katastrofalnom stanju, znači Milan Kovačević kaže da je dobro što dolazi Labus, da su financije u katastrofalnom stanju, kaže, loše organizovane, što se najviše vidi u poreskoj upravi u kojoj vlada potpuni haos. Pa ovaj Miladin Kovačević nema pojma da je taj haos upravo Labus sa Dinkićem napravio, i sad, eto, Milan Kovačević, ne možemo da kažemo da je neozbiljan, ne možemo da kažemo da je neinformisan, i kako on izjavu daje, evo i tu kaže opet, da, ovo je moj tekst, gde sam ja i to obrazložio, opet, Labus, Dinkić, Bisićka su sve uništili, i sad će oni ponovo, ista jedna ekipa se tu stvara, da dodatno dokusuri, da vide možda gde ima nekih resursa, da nisu obratili pažnju, pa da uzmu i te resurse da dokusure, ne znam, privatizuju. Što propusti Starina Novače, dočekuje Deli Radivoje. Upravo to. Imam još jednu mnogo lepu zanimljivost, i to sam sad ponovo. Da? Kad je bilo drvlje i kamenje na one izvršitelje, šta rade, kako rade, da je to u stvari klasična pljačka, pa mi je jedan moj pratioc na Facebooku poslao čisto materijal, pa kaže, pogledajte, kaže, ovaj jedan izvršitelj u 2013. godini ostvario je neto prihod, Milane, 62 miliona. I sad kad kažemo izvršitelj, ja mogu da kažem, kao ja kad sam knjigovodstvo naširoko radio,
imao sam veliku kancelariju, više radnika i otprilike se zna koji su tu troškovi, najveći su troškovi zarada, malo materijala i svega. Ovaj izvršitelj je ostvario 62 miliona, samo 10 radnika. Neka budu da su radnici i po 1000 evra bruto, znači 10 radnika, ne znam, milion dinara recimo, godišnje 12 miliona za godinu dana. I sa 62 miliona, znači ostavimo 50 miliona za neke druge tako troške kancelarijski materijal. I sa taj, da ne kažem ime, nije bitno, sa 50 miliona dodatnih prihoda iskazao minus od 600 i nešto hiljada dinara. Znači ovo je takva bahatost, znači ovo opet potvrđuje da su izvršitelji, znači čisto stranački organizovani, napravljeni. Znači, sistemski ljudi do kraja, potpuno. I ovo samo jedan način postoji da se ovoliki novac, da se opere ovoliki novac. Nije bez veze pre par godina u Skupštini Srbije izglasan zakon da su advokati, paušalci, da su stomatolozi i lekari i tako još po neke usluge. Su paušalci, recimo, veštaci, sudski veštaci. A već mi smo kao neki ekonomski savjetnici, mi moramo da vodimo knjige ako imaš promet iz svega 100.000 godišnje. Znači, ovo je stravično pranje novca preko ovih. Znači, ovde je jedna poreska, ovde policija mora odmah da uđe. Znači, u ovom slučaju nije on jedini. I ovo su najpoznatiji. Znači, ako najpoznatiji ovo rade, gde su ostali? Znači, kako je on mogao 50 miliona dinara da potroši? Ako imaš 10 radnika, pa ne možeš ti, on će da kaže, angažuje preko studentski zadrug, angažuje 30, 50. Ma ne može. No što tako? Znači, to se sve dokaže da je to čisto klasično pranje. Ovo je klasičan kriminal, a izvršitelje treba da poštujemo jer su oni produžena ruka suda. Znači, ovo je visoko organizovani kriminal birokratije, države i još jednom ponovim, pošto sam govorim osto i ranije rešenja neka, znači rešenje za izlazak iz krize ne postoji, svi naše stranke i opozicije i ove koje su u vlasti, govore o rešenjima, to je sve katastrofa, ne postoji rešenje dok se ovaj kriminal državni ne suzbije, znači političko-birokratska mafija nas uništava totalno, ne postoji ni jedan program, ne postoji branša koja može pozitivno da posluje kad su ti, ne znam, previsoki porezi, kad su krediti previsoki, znači sve je previsoko, upravo zbog ovog kriminala doći će, neko ti naplati neku komunalnu taksu, pa na kraju kraja zbog tog kriminala i u javnom sektoru grejanje je preskupo. Sve usluge su preskupe jer su opterećene silnim kriminalom. Znači, ne postoji rešenje. A o rešenjima možemo pričamo, sad teško, verovatno nemamo ni vremena o rešenjima, da brzinski iznesemo rešenja kako u jednom minutu. Znači, broj 1, sasecanje kriminala na carini. Broj 2, akcizna roba. Ove sve branše o kojima ja pričam, samo je dovoljno o svim kriminale, samo 3 meseca preventivnog rada državnih organa po jednom receptu, po jednom algoritmu. Zato što je u svakoj branši se tačno zna kako se vrši kriminal, tačno se zna koje su firme najjače. Znači, odaberu se samo 3 najjače firme, objavi se šta je urađeno u njima, u svim sredstvima javnog informisanja. Malte ne na stup srama, ali to je sve preventivno. Ako ima preveliko kriminala, kasnije nek se bave neke druge službe. Znači, ako se to suzbije, pranje preko Narodne banke iznošenje novca, u samo 3 meseca siguran sam da može se sve zna. Silan novac ostaje u Srbiji samo u prva 3 meseca, to je već 1,2 milijarde likvidnog novca, u celoj godini najmanje 4 do 5 milijardi evra mora da ostane novca u Srbiji. Čim se sprečava kriminal na carini, nema uvoza robe, nedostatak robe, naši proizvođači, novac ima do mile volje, znači može da se plasira novac domaćih proizvođača, mora da krene domaća proizvodnja jer tražnja raste i pokreće se lanac proizvodnje. Država automatski skida opterećenje zarada za trećinu. Čim skine za trećinu, svi radnici na crno, prva 3 meseca se dozvoli, prelazni period, molim vas, prijavite radnike, sve se lepo obrazloži. Od prvog dana po isteku 3 meseca, koga uhvati od ima radnika na crno, ne znam, bit će prijave, bit će ovo, bit će teška represivna politika će se primeniti. Znači, automatski čim krene zapošljavanje, a mora da krene, jer je radnik, ima mnogo niže troškove rada, dolazi do povećane tražnje,
za radnice. Povećena tražnja automatski povećava plati, jer sad je sramota, knjigovodstvene agencije traže radnike i kaže plata je 23.500 dinara za knjigovođu. Hoće knjigovođu koji će raditi završni račun za 25, pa to je katastrofa. Pa to su plate koje sam ja isplaćivao pre 13 godina. Znači svaki početnik imao 20, 21, 2, prva 3 mjeseca i on išao na 23, 25. I danas to neko kaže. Zašto? Zato što ima mnogo radne snage nezaposlene. Ali ovo kad se pokrene lanac, znači to je, ide ekspresno, brzo, znači već... Više plata, veća potrošnja... Pa to je, jer kad ima toliko novca, nema robe, pa mora neko... Naše proizvodnje su, da kažem, naši privrednici su ipak snalaži, dosta brzo mogu da pokrenu lanac proizvodnje i sve se pokreće, znači prva tri mjeseca, prva ta faza je preventivna i u narednih godinu dana, ja sam siguran da će budžetskih prihoda biti najmanje milijarda od tog visokog kriminala, najmanje, a bit će mnogo više sigurno. I po isteku druge godine garantujem da siva ekonomija neće postojati osim da ostavimo onih 5% na pijacama. Pijace i to zašto? Da ljudi osete draž tog tržišta i kad osete da kažu čekaj, ajde da se prijavim sam, bit će nekih još olakšavajućih okolnosti, stimulansa, recimo u prvoj godini plaćaš manje doprinose i kad počne ga tera obaveza da mora da radi, onda ono recept koji sam već ispričao, znači mi se pokrećemo i za 2 do 3 godine mi smo mala Švajcarska, sigurno, jer imamo i onu poljoprivredu čuvenu. Evo juče sam banalan primjer pogledao, pšenica, ne znam ove godine koliko, zaboravio sam, otkupna cena bila 13-14 dinara, pogledam brašno kilogram 39 dinara. Pa što mi pšenicu nekom da izvozimo kad možemo da samelimo pšenicu, 70% se dobije brašna od, znači 70%, ako je, ne znam, pšenica bila 15 dinara, znači brašno ispada da je 20 dinara proizvođačka cena, 39 dinara je kilogram ili 35, pa zaradiš još plus 50%, znači sirovine se zabranjuje izvoz, samo proizvodnja. E, stigla mi jedna poruka privatno, kaže Simić je odneo celu bazu ličnih podataka iz Poreske uprave i predao Hrvatskoj privrednoj komori. Pogrešna informacija, to je Milica Bisić uradila sa državnim sekretarom Ćorsovićem i mlađanim Posavcem, kod koga smo išli Milorad Mika Ilić pokojni, ja i još jedna ekipa, kad smo nudili program za borbu protiv sive ekonomije, i Milicu Bisić je optužio Marko Marinković. Kad je bio na čelu Poreske uprave, to je bilo u novembru 2014. godine, i onda su dan kasnije, to je u petak bio, igrom slučaja, moj čovjek je u tom trenutku bio kod Marinkovića na razgovoru, bio je prekinut, tako da sam imao direktne informacije, i dan kasnije Studio B bilo sučeljavanje kod Vučićevićke. Bila je Milica Bisić, Marko Marinković, kad je on njoj rekao, vi ste siva eminencija Poreske uprave, znači ona kao, ne, ja nisam zaposlena, ne, vi ste i u Poreskoj upravi, kadrirate, i tada je on izgovoreno čuveno na osnovu čega sam zaključio, kad kaže, Apatinskoj pivari 7 punih godina niste slali kontrolu, a sa druge strane, ona je u revizorskoj kući zaposlena koja kontroliše Apatinsku pivaru, a ja sam još godinu dana pre toga imao na Simić na konferenciji, 3 sata je trajala u Medija centru 19. augusta 2013. konferencija, kako Poreska uprava da se približi privrednicima, i taj je Milan Knežević bio medijator, pošto Milan Knežević poznaje jedan deo sive ekonomije, i pitao sam Simića, baš tada, i to ima kamera zabeležila, prva rečenica Poreske uprave je katastrofalna, svi su podigli glavu ovako, kako, i pitao sam kako ja jelen pivo godinama kupujem na kiosku bez fiskalnog glav piva, čips, odakle ta roba, pa to je domaća roba, i skoro 10 minuta sam imao izlaganje, nisu mogli da me prekinu, i onda su me zvali na razgovor, i onda smo Mika Ilić, čak tako sam se upoznao sa Mikom, Mika je preko Simić, on je bio jedna grupa softveraša. I šta je još mnogo bitno u svemu ove, to smo jednom pomenuli kod tebe, evo da ponovimo. Softveraši su mnogo bitni za svaku utaju poreza. Softveraši pravi program koji ima duplu evidenciju. Znači, samo kad bi Poreska uprava rekla od danas, mesec dana, rok, imaju sve softverske kuće koje imaju bilo koji softver na srpskom tržištu, da potpišu izjavu pod krivičnom i materijalnom odgovornošću, tvrdimo da ne postoji dupla evidencija. I svaki korisnik njihov socijal isto to. Pa mi ćemo 60-70% kriminala suzbiti. Jer ako nemaš u kompjuteru dvostruku evidenciju, gotovo, nema. Jer oni ne mogu šleper robe da kontrolišu kome si prodao, kome nisi, ko ti duguje, ko ti ne... To software radi. Jer
Tačno. Ako ti neko duguje, ne možeš u glavi da pamtiš, ne možeš da pišeš, opljačka će te taj. Dok ti vidiš, nema robe, nema para, gotovo, što kaže narodski, prsos je. Prsos je, da. To sam ja gledao da postoje ti programe, to znam. Svi. Pa evo, vrlo jednostavno, evo sad, na Adi Cigana i bilo gde da uzmeš piće, dobiješ onaj čuveni račun, ovo nije fiskalni račun, sačekajte fiskalni račun. A fiskalni račun možeš da čekaš 100 godina, nećeš ga ni dobiti. Znači, to je toliko sve jednostavno, ali i zato ne smemo više da govorim, ja sam pozvao i preko Facebooka u nekim tekstovima, molim, nemojte više da izgovarate sila ekonomija. Morate da kažete, znaš onu definiciju, rekli smo, ako ne imenuješ pravim imenom, nikad nećeš da se izboriš. Ja nisam narkoman, nego sam samo onako malo sam se, jel tako? Znači, nikad se nećeš izlečiti. E, tako je, znači, političko-birokratska mafija. I samo još ovo, verovatno više nemamo ni vremena. Reci. Znači, za ovih 5 godina svima sam se obraćao. Čak prvi put sam profesoru Bajcu odgovorio mi je, drugi put, prvi koji me pozvao na razgovor je sadašnji državni sekretar kod Kori Udovički, Ožegović. On je tad bio demokratska stranka, znači SNS i ovi još nisu došli na vlast. I prvi koji je pogledao moj materijal, čak je i pročitao splet okolnosti da smo išli u istu ekonomsku školu, pa čak splet okolnosti da sam za njegovog oca kao student radio, pa smo imali priču, on je u potpunosti sve razumeo. Danas je on, znači državni sekretar kod Kori Udovički, i pre 15-20 dana je pričao o sivoj ekonomiji, o svim ovim promašenim predlozima kako da se suzbije siva ekonomija. Čak i on sve ovo znao, tačno pre 5 godina, ništa nije uradio. Čuveni onaj materijal što je Simić sabotirao. SB Pokusan dostavio taj materijal mailom tamo nekog 6. 7. oktobra 2013. Nisu mi odgovorili. Taj isti materijal Agenciji za borbu protiv korupcije, tužilaštvu prošlog leta sam dostavio, gde sam napisao 700.000 firmi, vrši utaje od par stotina miliona, tužilac, nemam obavezu da mi odgovori. Znači, apsolutno, svi ministri, čak i ovi sadašnji opozicije, Radulović je dobio, tadašnji Krstić, našao sam jedan mail koji sam poslao predsjedniku Skupštine Srbije pre 2 godine, Nebojši Stefanoviću. Nije mi odgovorio i sad je on ministar policije, ne dotiče ga da se bori protiv ovog kriminala. Znači, ne znam kome sve nisam dostavio, onda on na sajtu vlade, sajt predsjednika, ono, pusti ministru financija. Znači, ja mislim da imaju bar 50 mojih mailova. Znači, nikad niko nije reagovao i moraće kad tada mi odgovore na pitanje zašto niste reagovali, a svi imate informaciju o ovom stravičnom kriminalu. Ja sam stišao kod Lavova da im objasnim da treba budu vegetarijanci. Tako isto. E, evo još jedna poruka, kaže, Biska je to samo po nalogu Simića nasnimila i predala njemu. Simića ne smiju da pritisnu jer je visoki obaveštajac sa slovenačkim diplomatskim imunitetom. Pa Slovenija je jedna izuzetno jaka zemlja u svetu i mogu da prihvatim tu informaciju kao tačno. Svi su oni obaveštajci. Svi su jaki. Svi su oni obaveštajci. Znamo mi mnogo šire tu priču, ali malo pre smo rekli, Bisićka sa Ćorsovićem i mlađim Posadcom je te podatke sve pokupila, pa da li je to slučaj, ona mogla, a u Poreskoj to niko da ne primeti, pa računar sve zapiše, softver sve zapiše. Kad je ko ušao na njega. Oni se nisu ni krili na kraju krajeva. Računaju na zaštitu. Da. I moram još jedno da objasnim, kažu, pa da li ima političke volje? Znači, kao što je siva ekonomija perfidna prevara, tako i reč politička volja je perfidna prevara. Pa kaže, nema političke volje. Šta to znači? Političku volju nemaju pa oni koji nas pljačkaju i koji nas krade, ali tako? Šta znači politička volja? Postoji zakon. Nema tu, pa da se izborimo protiv ovog siveka, znači protiv pijaca, je li tako, kriminala na pijacama, protiv frizerke, protiv automehaničara, tu nema političke volje. Ovo je, znači još jedno, ovi koji treba se bore, kako se bore protiv sebe, ali tako? U sopstvenim redovima. Znači, ovog kolača niko ne želi da se odrekne, samo pritiscima u medijima, ali mislim da smo dobro probili medijsku blokadu, obzirom sam ja lično imao, ovo sam iznosio pre 10 dana na KTV, Zrenjanin, emisija bez cenzure, koja je mnogo gledana, pa pre par dana sam iznosio na Palmi Plus kod Olivera Miletović, izuzetne novinarke, 30 minuta reprizirane, već 5, 6, 7 puta, već dobijam pozive, e sad imao sam još par poziva od izuzetno jakih stručnjaka pravih da nastupamo zajedno na tribinama, više mislim da ovo ne može da se sakrije.
samo dokle će rukovodioci vlast izdržati da ne kažu stop, dajte ovo da sprovedemo, dajte da spasimo državu, jer ovo sve ide uništenje. Dragane, hvala ti puno na ovome. Biće prilike, mi se vidimo jednomesečno i frapantno je koliko se toga nakupi za samo jedan mesec. Ovo je neverovatno. To je samo dokaz da ne da idemo grčkim putem. Znači, Grčka će za 6 godina govoriti i mi idemo srpskim putem. Za 5 godina. Tačno. Hvala ti. Ostanite na našim talasima. Sa vama smo ponovo za 10 minuta u radio formatu. Thank you.